Pa dobro, u principu sam zadovoljna, mada mislim da pevači bi već trebalo malo jače pesme da biraju. Ovo su malo laganije pesme, da oni ne mogu mnogo da se iskažu. Ali Keti je nešto imala problem sa grlom i danas ima, ne znam, vidjet ćemo šta će biti. Ali okej mi je to. A što se tiče autorskih pesama, jel radite na njoj? E, radimo i mislim da će biti vrlo zanimljivo. A o čemu se radi? A, pa ne mogu da ti kaži. A, meni kaži. Keti radi pesmu. A Keti radila sve, i tekst, i muziku. Da. A ste vi, biste dodavali verovatno svoje primese? Pa dobro, mi smo malo pomogli oko aranžmana, ali šta znam, sve u principu devojka je imala ideju, talentovana je, ja sam bila u fazonu što da ne dam prostor detetu da se iskažu. A kako ti se sviđaju takmičari, jel su svi okej? Okej, ono što meni lično smeta što ne vode računa o vokalima. Ne biraju pesme naspram vokala, nego naspram svojih nekih ukusa. To nije meni u funkciji. Za scenu mora pevač da bude na prvom mjestu, jer su frontmeni. A mentori? Mentori su divi. Jako obožavam, da. Dobro, znači daju dobre savete, slušate ih sve. Da, odlično radi svoj posao. Mogu da ispratim kad malo podignu i ton. Pa dobro. Ali treba. Ali iskreno, to je njihov posao. Oni moraju da nam ukažu na greške, na ponašanje između ostalog. Ne možeš da se ponašaš kako hoćeš. Tu su da nam pomognu. Ja to tako vidim. Ko ne vidi tako što mu radim.